Habibović i Tamara Selimović nedavno su postali roditelji jedne devojčice, a ovim prelepim povodom organizovali su gala proslavu u jednom beogradskom hotelu. Porodica, prijatelji i brojne kolege sa estrade okupili su se kako bi proslavili dolazak na svet male Arijane, a među prvima su stigli Zorica i Kemiš, Steva Simeunović i Zorana, Nadica Ademov i Slađa Allegro sa suprugom, nakon čega su pristigli i ostali gosti. Tamara je zablistala u beloj haljini, a zajedno sa Emirom odvojila je nekoliko minuta kako bi porazgovarala sa novinarima i odgovorila na pitanja o roditeljstvu. Ne naspavam. Umorna. Ali dobro, to je... Ne, presrećni umor, smo, umor, ali radosni umor. Da. A kako se novopečena mama snalazi u najlepšoj životnoj ulozi? S obzirom da sam mlada mama, super se snalazim. Tu mi je naravno moja majka, pomaže mi Emir. Baš mi dosta pomaže. Boga mi sam čitav dan. Jeste, da. Baš sam imao tu sreću da je i taj dan bio za pamćenje, maltene. Tvoj život je nekako bio vezan za izlaske. Kako sad ono, Kako misliš za izlaske? Za posao, za izlaske, pa je, za van kuće. Ma sve to funkcioniše kad su dvoje razumni, kad dvoje imaju jedan plan, kad jedan ne vuče svoju stranu, drugi ne vuče svoju stranu. Nema ništa lepše kad su dvoje jedna duša. Eto, kratko rečeno. I tako da imamo zajedničku reč, zajednički dogovor i za sad je, hvala Bogu, sve okej. Okay. A kako ste se odlučili da pravite, da kažem, jedno zajedničko slavlje od novog člana porodice? Nije toliko uobičajeno, obično? Ja sam čovjek koji volim druženje, koji volim uvek da skupim bližnje, prijatelje. I čekao sam da bude beba, da bude sve kako treba, sa Tamarom da bude sve kako treba. Mada je to njeno prvo dete i čekao sam stvarno da bude sve kako treba i smatram da je ovo jedan... Smatram da je zaslužila da ovako veličanstvo, kako da kažem, da bude sve kako treba. Ali planirate i svatbu? To ćemo iduće godine. Da. Ove godine smo rešili da ćemo se venčati u Islamski centar ovde u Beogradu, a iduće, sledeće godine će biti svadba. Možda je bilo još neko detencije. E pa to, rekao, što sad u estradi i povezuje jedno s drugom, pa čak i krštenje. Najbitnije je da se nas dvoje slažemo u čitavoj priči. Mi sad možemo da pričamo bajke, možemo ne znam šta, da to cveta, a sutra da sve to padne u vodu. Dvoje pevača u jednoj porodici, kako to izgleda i da se Tamara vraća na posao? Da, vraća se. Ja sam je pitao duže, jel želiš da nastaviš da pevaš, jer grejata bi bilo, vidim da je publika hoće, da zaslužuje da ima neko svoje mesto na estradi, tako da, iskreno, neću ništa da pričam na njoj, samo da opravda sve to i jedan put, kakav je Bog rekao, da bude prava pevačica, prava dama, kao što je Zorica, kao što je Snežana, kao što je Verica, kao... Eto, ja to želim, mislim. S obzirom na razliku u godinama o kojoj se često piše, Emir je odlučio da ovog puta kaže sve što mu stoji na duši kada vidi takve naslove. Ovo moram da kažem. U zadnje vreme se uvek kad vidimo onaj naslov 14 godina, verujte mi da mi se to smuči jako. Znati sami šta se dešava na našoj estradi, šta se dešava na našim prostorima. Prosto ne bih nikog ni da kudim, ni sad nešto da ogovaram, ali to su takve nebuloze. Ne razumijem šta im to znači 14 godina. Pa nisam od nje stari 30 godina, 20, nisam. Ja mislim da sam iskusan u svemu i sve što budem radio, radit ću za njeno dobro sutra. Mada se volimo, suština je svega to. Nakon što su se okupile zvanice, usledilo je predstavljanje naslednice i veselje koje će se dugo pamtiti.